pa onako da sumiraš utiske, jer ovo će biti tema nepresušna, dokle god se istina ne izađe na videlo cela, ali ajde do sadašnju situaciju da prokomentarišeš. Naravno, dobroveče tebi, dobroveče gledalcima. Sad sam ja komentarisala i za vreme reklama vrlo jasno. Postavila si negde ključno pitanje, što je suština svakog odnosa, da li si srećan? Da li ste srećni? Negde, konkretno kada je njihov odnos u pitanju, nisu srećni ni Ša, ni Miona. To je ono što ja vidim. Miona vrda, nije konkretna, što kaže Ša, ne seče nijednu situaciju u suštini. Ako je to ono pravo što ona osjeća i što ona misli, ne treba da ga zavlači i treba da mu kaže istinu u lice. Jel misliš da je ona nadomak tome da kaže? Nekako deluje da više nema strpljenja. Opet Ša optužuje sve vas i gledaoce, a ona je ta koja... Ne optužujem gledaoce. Ide sve, polazi od ovoga. Uvek ih provučiš. Od ovoga prolazi. Da, i odatle i pitanja. Proizilazi. Da, od ovoga. Mene je ubilo malo pre. Ja ne mogu da se oporavim. Kad neko mene priča, primer mi daje za žurku jebenu, da ne peva zbog mene što je smorena. A njene drugarice, pevačice, govore istinu i znaju da sam ja prvi koji forcira da peva i da nema to veze sa mnom. Ivana, na klipu se nije radila o pevanju. Ne pričamo o tom klipu, pričamo o svemu. Maši temu totalno. Jel ti misliš da ona ne peva jer je nesigurna u sebi? Ne, ona peva top, ja njoj kažem. Ali ona ima taj što Marija kaže. Njoj fali dobar bend, fali intonacija, da je lepo budu, ima strah od toga. To i tvoja drugačica kaže. Na klipu se nije radilo o pevanju, on sad preokreće se. Ne, ovaj klip, pričam njenu izjavu. On je sad preokrenuo cijel klip. Ne, nego tvoja izjava. Na to da li ja pevam na žurkama ili ne. Ti je nesigurna, pa zato ne pevaš. Ma nema to veze sa pevanjem, Ivana. Apsolutno, ja sam pevala u početku. Ja sam onda bila nesigurna u početku na svoje pevanje, izvini. Pevala si jednom. O, majko sveta. Ma daj, Marija, pusti ti to. Apsolutno, jako sam smorena i neću da tražim mikrofon da peva. E, a šta je sa žurkama kad je raspoložena? Pa neće da peva ni ta. Šta ti si svima pričao sada da je ona nesigurna i da je tu u stvari ključni problem? Ona je nesigurna. Ma ona pokušava da preokrene. Da, ona, ne, ne preokrećem. Ja nju forsiram da peva. Pitanje klipa je nešto drugo i radi se o drugim stvarima, ne o tome da li mi on tera da pevam ili ne. A na žurci sam ja smoren što hoću nekad da me zagrli i poljubi moje devojka. To pričam mesecima. Ivana, hajde da Maja završi pa ćemo čuti i ostale. Mislim da ovde negde... Ša, ne može, ne mislim da bilo ko, ok, određeni ljudi iz nekog svog ličnog interesa ili ti iz neke svoje koristi, možda i žele da mu, ajde kažem, naude nekim komentarima, ali ne mislim da većina ljudi ima loše mišljenje. Nemoguće da svi negde delimo isto mišljenje, samo je stvar ko će šta da mu kaže i na koji način će on to da prihvati. Ja Ša znam koliko ja njega gotim, ali dobro smo mu danas i gledalci postavili pitanje kada će da se seti i da vrati Nenada Aleksića. Znači, ja više ne razumem koja je granica njegove tolerancije. Vidi, da ti kažem, ja ne opravdam njegove reakcije. Nijednog trenutka. Reakcije nisu normalne, da se razumemo. Katastrofa. Treba da pusti, da kažemo, ako već ima svoje mišljenje i svoj stav u glavi, ma šta me interesuje? Ljudi imaju pravo ovde da pričaju. Ali, isto tako, ja da imam pored sebe partnera koji bi ovako odgovarao, koji bi mi jedno pričao u krevetu, drugo za stolom, koji ne bi sasekao bivši odnos u startu, ima dečka koliko, 4-5 meseci. Mislim, van svake pameti. Znaš, ni ja to ne bi trpela. Evo, prvo da pođemo od sebe, svi, šta se meni pravi, lupam zbog dve, tri neke rečenice sa Janjušem, a njemu kao, znaš, to je kao strašno, kao što Ša smeta da ona priča sa bivšim dečkom. Znaš, tu su kontradiktorni. A da si na njenom mestu? Da sam na njenom mestu, zavisi što ona osjeća. Ona kaže da ona njega voli. Ja to ne vidim. Kako tebi deluje uopšte njihov odnos? Ili ima ovde perspektive? Samo trenutno Maja Marinković i Marko Marković prošle godine. Pa da, to je trajalo tri dana. Da, to je trajalo tri dana. Samo je poenta, ja sam otišla i rekla, to sam baš njemu ispričala, samo nije znao o čemu se radi. Samo što smo mi poljubili 2-3 puta, onda sam ja otišla kod mature da je pitam jel može da ode da raskine, pošto nisam znala na koji... Da, otišli smo s teme! Ivane, pretero si. Da, ali Pajo, znaš ti deluju njih dvoje srećni i da li misliš da ima perspektivu? Ne, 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 apsolutno. Ja ne pitam ovde jer ja hoću ili ovi ljudi hoće da oni ne uspiju, nego šta vidite? Ja vidim da je Ša, što se Mione tiče, da je voli, da je 100% posvećen njoj. Ša kad je u odnosu, njega može da dođe, vidi Jennifer Lopez, ma njega to ne interesuje. On voli svoju devojku, ona mu je fokus i centar sveta. Kod Mione to ne vidim. Ja vidim da Miona se lomi, da negde, mislim da kada smo Stanica vi ja ušli u vezu, da je ona shvatila da je to definitivno kraj, da je možda do tada očekivala, da možda postoji neka šansa ili verovatnoća za nečim dalje,
nastavkom nečega, ali meni on tu jasan. Konkretno mislim da ona ima i dalje emociju prema njemu. Ne znam, verovatno je fali, ajde da kažem, da se ne izrazim kako bih se izrazila, ta hrabrost da kažeš ša iskreno ono što osjećaš, što misli, jer vidi, mene ne može ništa da poremeti ako sam ja sigurna svog partnera, ako ga voli. Ma ko tebi mogu da zabrani sa carem da odeš pred njegovom devojkom ovde da ideš da raščistiš u pubu? Ti si sa svakim sve raščistila. Naravno, ja dođem, meni devojka ne interesuje, može da dođe ko hoće. Zato sam ja rekla da si ti vazduh u slučaju da je nešto hoće, bi bila vazduh, ja bih uradila. Slažem se. Iz tog razloga. Slažem se. A ne da si ti, ne znam... Ne, okej, jasno, slažem se. To, zato što si nadovezla malo pre nego što ti komentarisala. Jesam, jesam, i sad ću to da po... Iz tog razloga sam rekla da si vazduh, da ja nešto hoće, njemu priđe, mene boli ovo za nešto. Naravno, slažem se. Ali ako ona, Ivana... Evo, čuješ što ona sad priča? Ljudi ne slušaju ovdje, treba da slušaju. To sam malo prizjavila. Ona je rekla da ona želi nešto uraditi da bi ja bila vazduh i ostale stvari. Sve je to okej. Ali ti nemaš potrebu to da izgovoriš ako ti nešto ne osjećaš. Evo, razumeš šta pričam? Ne, to su gluposti. Ovdje ljudi ne slušaju, ovi ljudi... To apsolutno jeste gluposti. Ne izostavim par inteligentnih, ovo ostalo sve mozak, kašica. To nema dva grama mozak. Ovo su sad gluposti, što je Maja zaključila, totalne. Ovo, to je meni klasično. Klasično ono kada se udružiš, kada se pljuješ njihov odnos, kada se pljuješ sa nekih 7 mjeseci, kada Maja uđe u vezu sa nekim ko je njihov fokus i onda kao ajmo, moje Miša, pa ja pričam, zajedničkim snagama idemo. Očima ne mogu da me gledaju, da se razumemo. Samo sekund. Očima, imam ja pravo da pričam šta hoću, imam ja podršku izlaganje. Samo ti si rekla da je slađa najviše ljubomora na tvoju vezu. Jesam, i Mijona, da. Da, da, to je moje mišljenje. Jel, pa nemam problem, to je istina. Ja znam da ti nemaš problem, da te pitam ja konkretno i ti kažeš tako je rekla sam. Da, da, ja sam rekla, jer ja vidim i nemoguće mi je da ja sad pljujem. Ovo pljuvala Mijonu do pred 2 nedelje kad si... A šta tebe to pljuvao? Da, da. Ovo se meni za 3000, Mijon. Naravno. Nije postala... 5% ljudi s mozgom. 5% ljudi sa mozgom koji treba pažljivo da slušaju šta se ovde priča i da gledaju sa kim... Mislim, vidi, evo to bi bilo sako da ja dođem sa Anjeli, na primjer, tu se svađamo, vređamo. Okej, nije bilo u početku, bila smo korektno, u trenutku dok Janjuš nije došao. Zami sad ja kao dođem i sad sve sa njom, znaš, a pljuvale smo se 7 mjeseci. Van svake pameti, ali dobro to govori o njima, niko ne poštuje i ne ceni dvostruki igrač. Da se razumemo, znaš, koliko god, evo na primjer, neko da je najgori, on je moj. Ako ga ja volim, ako je prema meni dobar čovjek, pa mene ne interesuje, može da radi šta hoće. Klasična sujeta i ljubomora mog odnosa, prvenstveno zato što je moj odnos za sada, ne mogu od 2. aprila traje, znači kratko, ali je odličan. Niti imamo svađe, niti se raspravljamo, mi uživamo. To što će ovdje da se dešava, to nas... Ja vidim poglede kad sedim, moram da kažem, ne mogu da budem polerat. Kaže, naravno, izvoli. I mnogo verujem i mnogo se ja suzdržavam zbog... Ajde, kažeš odnosa, da ih ne komentarišim, nemo što im ne bi rekla, odmah da se razumemo. Ali ti on nije zabranio i ti se njega ne plašiš. Ne, ne, ne. A stiče se utisak da mi ona ima grižu savesti, ali da zbog ša ne želi da... Pa neka ode, od mene ne kradi što hoće. A jesi nekad lepo pitao? Jesam ja retardiran. Evo ponovo, može da ode kad hoće, ona radi što ona želi. Narode, radi što ona želi. Mi ona radi što želi. Radi što ona želi. Narode, radi što ona želi. Evo, ali ti odgovaraš opet umjesto nje, Šara. Ja kažem da ona radi što želi. Mijona, jel radiš ono što želiš? Da, sada da, apsolutno. Sada da. Da, dobro. Jel si suština negdje da svako radi ono što želi? Jel si imala grižu savjesti i nisi... se možda ili popričala ili izvinila kako god njemu samo zbog ša. Da. E, tako to su. Da. Hvala ti, da. I ovo je normalno meni. Pa evo, Majo, ti mi prva, Ivana, da si prošla, imaš križu savjest, kažeš, izvini. Prošle godine, šta su mi napravili? Prošle godine, kada sam ja napravila, šta sam napravila? Kada je bilo ono preko ramena i upav. Ma vidi, od prvog učesnika do kraja stola su mi, imamo da ne kažem, ma mene nije interesovalo. Naravno. Ja sam bila sigurna šta želim, koga volim. Okej, pogrešila, pogrešila čovjek, kad je ušao, ja sam rekla, ne interesuješ me, neće te srce. Šta nije jasno, mogu da budem grešna i loša 200 puta, ja to želim. Kod nje to ne vidim. Ne vidim odlučnost, ne vidim negde suštinu njihovo dalje perspektive i svega ostalog. Prema tome, ja mislim da od ovog posla nema ništa, šta će to shvatiti vremenom. Ja razumem da on nema tu jačinu da razreši neke stvari, ali upravo su kada su rekli da treba da sluša svoju intuiciju. Nije on lud ni najmanje, samo jednostavno toliko voli da ne može da preseče neke stvari. Mislim da će do kraja biti zajedno, jer ovdje je jako teško odvojiti se, ali kada se ovo završe, tog posla nema ništa. Da, kažem još jednu reč. Da,
Prema tome, mislim da ljudi, poenta cele priče, ako nisi srećan, pa loše može da mi bude i samo, jel tako? Vajde neko pored mene treba da me, znaš, da budem zadovoljna, da mi bude lepo. Šta je suština? Da se maltretiramo. A to što su ovi ljubomorni pojedini na moj odnos i na moju vezu, što je skladan, što je moj dečko normalan, što ja pored njega sam normalna, možda oni teže ka tome i volele bi da su na mom mestu, ali šta da vam kažem, više sreće drugi put. Prijatno. Niko ne želi da odvoji Mijunu od Ša, da oni raskinu, samo prosto da Mijuna bude svoja, a ona to nije mogla da bude zbog njega upravo. Takav su utisak. Okej, nije mogla. Nije mogla, okej. Ali ona je apsolutno svoja. A što pričaš sad opet u mojim? Pa zato što moram opet da ponovim. A zašto ona ne kaže? Kaže Ivana, nije tačno, ja sam uvijek pričala što sam htjela. Pa zašto ponavljaš ti 6 puta? E, okej, ja ću od sada... Čućeš, brate. Ne pitajte me ništa. Ne pitajte me ništa. Pa rekla sam da mi čutim, ja nisam ponavljala. Ma nisam ja papagaj da ponavljam 6 puta isto. To što on ima potrebu, mene boli ovo. Ja nemam potrebu, ponavljam 6 puta isto. E, najbolje... Kažem jednom jel najbolje da, ljudi, ja sad ne pričam, nije patetika, ljudi, ja vam pričam ozbiljno. Ja kapiram da je ovo reality i gledanost i sve, ja sve razumem, nisam ja mental. I da je ovo, ja bih gledao gledanost, da mi bude najbolja, da puca. Naravno, ja sam svestan toga, nisam ja retardiran. Ovo je opet posao, mi smo zaposleni, ja to razumem sve. Kako posao ovde, ljudi se iskidaju, mislite, vi ste gledali zato što se riju. Ali pustite me da kažem. Ja moram, brate, ja znam šta pričam. Da, naravno. Ja sam jedan od retkih učesnika... Jesi lepo rekla? Upravo si. Miljana, ne seri ti. Sad si kao majčica kad se nadovezeš na sa strane. Ja sam jedan od retkih učesnika koji živi život. Pa, brate, pričaš. Jedan od retkih. I meni ovo nije posao. To je ono što ja hoću da kažem. Šta je suština? Meni je ovo razaranje moje duše i mog mozga. Ja razumem gledaoce. Ja razumem, nisam mentalno uvlačen su dupe, razumem gledalca svakog koji reaguje, kako reaguje i želi da vidi šta želi da vidi. I apsolutno znam da ona daje povoda za sve to. I apsolutno ja znam da su moje reakcije na to njeno još vatra, još da se doliva benzina. Ali što ne pustiš onda i prestaneš? Ja hoću da kažem. Ako je to poenta, da vi vidite pravu Mijunu, i ako ona priča da ona nije prava Mijuna... Pa rekla sama žena. Brate, ja mogu ja da zamolim, ovo nije patetika. Nije patetika, niti glupa priča. Da ja odem odavde, ja stvarno... Ne, pa nije poenta da neko... Ali ja... Daj, sad ucena! Daj, molim! Evo ucena! Pa budi tu! Pa koga ucenjujem? Ma čega se plašiš, budi tu! Ne, nego kao, eto, ako se to desi, samo ja moram da ne budem ovde. Ne, nego ako ona nema hrabrost da me ostavi, i neće da kaže. I ako nema hrabrost da me ostavi, kako svi kažu. Ja znam drugu priču, ja znam kako provodim vreme sa njom. Ne mora nikada da kaže, ne mora ništa o našem odnosu kako me provodim. Sve se vidi, šta ima da pričam? Ne vidi se ništa. Da ne priča, ne vidi se. Sve se vidi, veruj. Ne vidi se, veruj mi ništa. Da priča o našem odnosu, ne mora da priča. Ko me je pitao da pričam u mom i tom odnosu sad? Ne, kažem, ne mora. Neka priča šta misli. Ali ako sam, ja nije patetika, ja pričam niti u cenju nju niti bilo šta. Ja mogu ja negde da se sklonim, barem da emisije teku bez njega. Pa nije to poenta da se bilo na ovo to je. Mogu ja negde da se sklonim. Nije patetika. Ona shvata isto ko patetiku. Ali ja, evo, neka shvata, boli me kurac, ko kako shvata. Ovo su gluposti. Ali ona priča kontra svega onoga što priča tamo. A ja ne mogu da budem lažna. A ja ne mogu da budem lažna. Ja mogu samo da kažem. Ti sad hoćeš da kažeš da sam ja lažna, jeli? Ne, ja ne mogu da budem lažna. Šta pričaš? Ja ne mogu da budem lažan. Šta pričaš? Ja ne mogu da budem lažan. Ti pričaš sve najlepše, odadaš na žurku, smoriš se i onda praviš lažnu frku. Nije lažna frka. Ajde, molim te, ti si lažan. Tvoja smrdljiva debata što ti izlažeš, to je problem. Šajo se, ti ne plašiš da kad izlažete da ti neće sutra prebacivati, zbog tebe nisam mogla da kažem šta mislim da se popričam s čovekom, da se izvinim, da budem svoja u realitiju. Apsolutno ne mislim. Ne, Nade, hoće da čuje samo nešto. Ne mislim. Ne, Nade. Ajde, Mićo, kratko, mislila sam nakon sledećeg klipa, ali kako god. Ja sam sad pričao sa Mijunom. I ja sam rekao na rečenicu, kako se osjećaš u vezi? Slušali smo, mislim. Prije toga sam joj objasnio. Ako imaš partnera koji želi da te kreira da pričaš šta on misli, ti ćeš kada tada da kažeš ono što ti misliš. Ako pričaš partneru da se mu svidu ili nešto pričaš, on će kad tada shvati i pristaći na to što ti pričaš i kako se ponašaš. To je samo pitanje vremena i pitanje odnosa između njih kao to je. E, to je stvari koje su jasne kao dan. U ovoj situaciji ja sam fino pitao. Onda on me rekla,
u emisiji šta je bilo danas. I rekla mi je stvar koju sam ja shvatio upravo to što je rekla Milena. Da nije smela ni u emisiji Magazinin da odgovara kako hoće. Da bi bilo glupo da bi bilo Anđela. Jer misli da je to logika stvari za muškarca, ne ženu. Ne znam da bila sa njim, ali ona kaže da onda u strahu kad to spomela. Kako mi možemo da znamo da i mi ona negde njega ne kreiri krivaču da je opreć ono što ona želi? Ja znamo to, oni govori, ja to nemam pojma. Pa mi ne možemo da znamo neke stvari. A kako mi sada znam, možda je moja baba. Jer ja sam neko ko spava pored njih, oni se maze posle emisije po 3 sata pričaju. Ništa nije sporno to. Zato i dolazi do... Zato što možda gledalci ne mogu da vide neke stvari. Polako, šta ne upisneš? Čemu pričaš? Ne, ne. Pričamo o tome da vi posle misli se mazite, pričate. To sam i ja rekla, to i on rekao. Ljubite, volite, razumeš. Ma lepo je ona sada rekla, mi će na reklamama. Oni dvoje nisu srećni više. Ja ću sad da govorim pričati. Ne, rekla sam da smo mi... Pa šta ti prislušaj, šta ti pričam? Evo, saslušajte. Ja ti pričam šta mi je djevojka rekla. Znači, ponavljam ti priču. Ja sam rekao emisiji da bi zvala Aneli. Ja kažem, što isto kada zvala policiju, kažem, imala sam ponuđene odgovore. Ponuđene. Dva muškarca, tri žene. I kaže, logika je da... Logika, kaže, bi bila da bi zvala Anđela. Nešto Anđela ili Stanislava je rekla. Da. Muškarci. Kaže, muškarci, muškarci, u njih dvojica su muškarci, kaže, da, bi, bravo, ne bi bilo normalno bivše dečko nego muškarci. Ali to bilo protučeno na drugi način. Ja sam tebi razumela. I što znači da, i onda sam i malo volite, Miljana. I onda sam ja njoj rekao, ona zdere da mi se smirio, da znači da ona opet nije rekla to što misli. Pa naravno. To je cijela priča. I to gledalci, to njeni roditelji gledaju. Ljudi, to gledaju vaši. Ali ja bih se naljutila da je Nenad stavio neku devojku, iskreno, za nešto. Ja bih se uvredila. I to je to. Ok, idemo na sljedeći videoklip, pa ćemo pričati da ne dužimo mnogo, a imamo klipova na pretek. Idemo na sljedeći videoklip.